Nije zaboravila. U četvrtak poslije podne, negdje oko 2, baš kad sam pojela malo suhih žitnih pahuljica i kad sam se dogovorila s Mirelom za igranje, došla je mama. Pola sata nakon nje došao je i tata. Mama je imala crvene oči kao da je plakala, a tata je bio jako ozbiljan. I svi smo sjeli za stol u kuhinji, a ja sam se počela bojati da sam nešto kriva napravila. Mama je stavila na stol one papire. Pogledala sam ih, protrnula. Sigurno je to. Nisam to smjela napisati. Dušo Lilice, moja Lili. Mama, tu sam se ja samo šalila, nisam htjela. Jako si lijepo sve to napisala. Mislim da imaš talenta za pisanje. Možda ćeš kad narasteš biti spisateljica. Ali tada i ja smo ti htjeli nešto reći. Odlučili smo nešto promijeniti. Oboje ćemo manje vremena ostaviti u uredima i bit ćemo više kod kuće s tobom. Dogovarat ćemo se. Tako je. Kad neće moći mama, ja ću doći ranije doma i obrnuto. Nisam nikad vidjela tatu da je tako normalan. Činio mi se malo sličan Mikiju, koji napravi čudan izraz lica kad ga pobjedim u bacanju aviona ili kad mu dam neki težak zadatak. A mama je nastavila, a ono najvažnije, pozvat ćemo baku da živi s nama. Imamo jednu sobu viška, nadam se da će htjeti. Stvarno? Pa to je divno. Nisam znala što bih od sreće. Zagrlila sam mamu, pa tatu, pa oboje. Više se neću morati brojati sate. A baka je stvarno bila prekrasna vijest. Istog smo poslijepodneva svi troje otišli k njoj i ona je naravno sva sretna pristala. Već je sutra tata došao ranije s posla pa smo se gađali s jastucima. Mama nas je lovila u tome, ali se nije naljutila, nego se samo smijala. Onda smo svi ručali. Zbilja sam bila gladna i pojela sam cijeli tanjur variva. Nisam zaboravila ni svoje prijatelje, Mikija i Mirelu. Kasnije sam se s njima igrala. Nakon što je mama pročitala moju priču, sve se promijenilo, baš kao što se i dogovorila s tatom. Baka je došla živjeti s nama, pa mi najdraži dan više nije bio samo utorak, nego svaki dan. Oni papiri koje mi je mama isprintala i vezala na kraju su stvarno izgledali kao knjiga. Na prvu sam stranicu nacrtala svoje lice i napola ga obojila. Spremila sam knjigu sa svim onim crtežima u ladicu ispod kreveta. Neka me sve to čeka. Možda ću kad narastem zbilja postati spisateljica i napisati knjigu o prozirnoj Lili. Osim toga, sad sam mogla slobodno pisati o svom nestajanju, to više nije bila tajna. Samo dogodilo se nešto baš jako čudno. Prozirnost mi se više nikada nije pojavila. Kao da je ostala u onoj mojoj još nenapisanoj knjizi. Čiča miča, gotova je priča.